Evo ga ljudi. This is 4000 trofeja. Kolektamo. Tika. Boom. Kako se vrtiš u ovo. 8. trofej od brother. Da vidimo nešto. 4500 big bucks. Ma reši klupa. Sada, sljedeći brother mislim da će mi da baby, pa onda Games, pa onda Spike. Da idemo, malo već probamo tikam. Nikad nisam igrao žaltu, samo kad je na 15. rank. Ne ozbiljno. Digao sam ga na 15. Tako je. Znači idemo bum. I porušam koticom. Trš. Znači ovo je drugi video. Snimao sam oni. Gdje sam dolazio do tika. Danas sam došao u ovaj drugi video. Da, neću da pobedim prvi game sa tikom. Ili hoću ovo. Ne, neću. 100% ne pobeđujem. Da pobeđujem, nikad se ne zna, brat. Nikad se ne zna, ali se zna, da. Čekajte. Znači, belje. Sam okej. Lažem prostoriju. I da ljudi, napišite mi u komentarni kako vi provodite dan u karantinu. Ja provodim super. Definitivno. Dobro. Provodim. Haydi.
Izvinite što sad nisam pročitao, zaboravio da sam. Znaš je da čekam 5000. Otvaram Megabox da vidimo šta ću da dobijem. Možda dobijem nekog bravlera. Pa za Jackie. Jackie je vrhunski brawler. Evo, ponovno sam zaboravio da snimam. Znači, pobjeda 100%, nema šta je uvrijedenja pobjeda. Direktno. Znači, bombić. Znači, ćete dođem do ove kutije. Da podignem tik još jedno i maksa i to je to. Otvorim kutiju, vidim što ću da dobijem, dobijem dobro. Bijem sve to. Znači, bukvalno 4 brawlera na jednom mjestu. Pazi, 6 brawlera. Znači, evo ga. Jebate, ne da uzgledam. Ja to čekam kad dođe PG. Ću nešto da kažem na engleski, neko će razumjeti, tako da Supercell, please give me new brawler. Nije bitno što sam rekao.
Već sam zaradio mnogo trofeja. Idemo da podigramo Max. Da vidimo šta ćemo da dobijemo, brate. Brate, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo ga Mortis. Zatim, ja ću kao tim, znate, kao tim. Međutim, dobit će ga. Šta ideš kod mene? Mrš od mene. Ne, neću tim. Neću tim, brate. Mortis. Samo da zaradim tih 5 trofeja. Koska. Žape. Jedni ljudi što stvarno kao ja moj savjet. Što je rekla, brate, između se sprata. Plus 6 na zatvorenom boksu. 100 stropnica. Vidim. Ako vidim što za vrlo. Srce mi je stalo na trenutak. Kao to. Veliki pozdrav. Ćao. Subscribe-ujte se i veliki pozdrav. Ćao.